Drži dole, drži ovako. Bravo, bravo. Bravo. Galan, galan. Dobro bilo. A? Aha, nećemo više, sad idemo malo skačemo, može? A? A? Aha. Zato idemo u tunel. A to što idemo? A? Vidim. Digni rukicu da te ne udari sad. Nešto. Da vidi babi Anja. Vidim, okreni se. Jeffrey. Pazi nogu, pazi nogu.